Svi znamo da su rotari klubovi u svetu postali, da bi poslovni ljudi i uspešni ljudi se razvijali, da me zbog toga zaista raduje što je Rotari klub Pirot prvi put u Pirotu organizovao forum biznis, biznis forum, na kome će se razvijati poslovni ljudi ne samo iz Pirota i okoline, nego i iz Bugarske, ali i iz drugih zemalja. Lokalna samouprava Pirot podržava sve napore koje vode ka tome da se poslovni razgovori i poslovne ideje realizuju, jer zaista nam je cilj da u Pirotu ima što je moguće veći broj investicija, kako domaćih, tako i stranih. Osobno me raduje što su tu uspešni Rotari klubovi iz Bugarske, jer zaista znamo da je Bugarska kao članica Evropske unije dosta privukla veliki broj stranih investicija i u tom smislu Pirot, iako ja mislim da je, a nadam se da to dele i drugi, u privrednom smislu dosta napredovo, ima još dosta prostora za napredak. Mi želimo bolje plaćena radna mesta, komfornija radna mesta, radna mesta za koje su zainteresovani mladi, radna mesta u IT sektoru i nadam se da će o tome biti reči danas na Biznis forumu, da će poslovni ljudi iz Pirota i drugih gradova Srbije imati priliku da upoznaju, obnove, unaprede saradnju sa poslovnim ljudima iz Bugarske i da će to rezultirati u određenom trenutku ovime što sam napred pričao.